Ma on sad ti pljuješ po krevetu, kome pljuješ po krevetu? Pišam, pišam. Nemoj, pa šta pljuješ, pišam. Pa ne može, svako ko pljuje po meni, ja pišam pa po njemu. Pa šta pišaš po krevetu, bre? Dokaz da mogu da pišam po njemu, inače da bude zapišan. Vidiš šta sad radi? Puzo i pišu čoveku na krevetu. Korica se pišačka po krevetu jebo. Neću, zašto nisam normalna? A ja spavam tu. Zašto nisam normalna? Da neko pljuje po meni, a da ćutim ovde. Ma boli me kurac, mogu da budem još bolesniji. Još bolesniji. A ko će da stane na njegov stranu? Tebra, pišo mu po krevetu. Ovo je njega pljuno. Neka pljune mu piša na krevetu. Ko će, ne podržavam to, ali ovo je bolest. Ne podržavam ni ja, ja sam ga sad napao zbog toga. Pa jeste, tebe, brate. Peco, ovo je bolest. Znam, brate, ja sam sad kažem da to nije trebao da uradi. Bolest je kad trpiš da te neko maltretira danima i da ćutiš na to. Ne podržava niko to, ali ovo je bolest. Ma te podržava, sad vi skačete na mene. Pa ne, to nisam skočio na njega što me pljuvao. Pa te ću da pišem i ovdje po ovim zlim ljudima, po kvarnim i ovdje. Nije, mi ja mogu sve. A što ne kresao za crnim stolom? A meni malo pare. Napadu ga čista mira, ne mogu da branim. A ti, Majo, pomeri se iz drugog kraja. Bilo gde! Bilo gde! A ne, sad nije za šalu, sad nije za šalu. Šta da radimo? Ne, ovako je stao, ovako. Bolje se smiriš. A sad nek proba da mi priđe. Neco, pišao si, sad se smiri. Ispišao, vratio sam se. Sad nek proba da mi priđe. A ne ide da pišaš ovaj. Neco, to je jedino Đole Kralj pišao, po kraju je Miljana Kulića. Ti nisi Miljana Kulić i Đole Kralj. Ja sam se namerno ispišao, ja nisam sve. Ma ne može niko da me pruje, Miljana, niko. Vidiš šta mi radiš, brate, vidiš šta mi radiš. Smiješno, pravi se to, znači možemo da spamo. Pazi. Smijete se vi koliko hoćete, mene boli uvijek. Nam sve presene sad zbog tebe. Šta će mi presene, možeš da vidi. Ovo je mala beba što sam ja uradio. Razmišljaš malo! Što bih se razmišljao? Pa što razmišljaš malo? Pa neću da trpim da me neko pljuje. Pa dobro! Kratko i jasno. Pa dobro, ali to je jedino ko radi, radi Miljana Kulić i Đole Kralj. Ko mene kamenom, ja njega stenom. Miljana Kulić i Đole Kralj jedini su to uradili nekom. I svi si uzao tad isto to uradio. I Đedović je pišao. Pa dobro. Ne zanima me. Razmišljaj, brate, malo. Uključi mozak i iskoristi to što imaš tu. Da ti sad mene. Ej! Nemoj da se mi... Alo! On ima dobru nameru. Iskoristi mozak. Po njemu nisi udario tako, nego udaraš brata. Trebao si njega da opičiš tako, a ne brata. Ima dobru nameru. Da vam ne bi jebao mater ovde. Da vas pa ne bi... Pa jebao mater bez pokrića. Da vas ne bi šutirao ovde, ali u pravom smislu te reči šutirao, zbog toga ti je rekao da mu ne pišeš po krevetu. Neće da me šutira sigurno, ali... To je došlo, piše ovde jebote, alo, čovjek piše jebote. Užasno.